I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Ako se pitate šta mi je sa glasom i to, upravo sam ustao i vidio sam da je Valve izbacio bombu. Puu! Iskreno, niko nije očekivao ovu operaciju da će se desiti i sve što se desilo u ovom update-u, tako da ću ja sa vama da prođem kroz sve to. Nisam čak ni kupio operaciju, kupiću je upravo sad da vidimo šta nam sve to nude. Vi naravno, ukoliko ste novi, bacite subscribe na kanal, obavezno lajkujte ovaj klip da uđemo u recommended. Nemojte da zaboravite to. Možete spamujte komentare, znam da to i pomaže. Baš ovo. Ali, da ne dužimo previše, ajmo u Hunter. Au, već mi se sviđa kako izgleda ovo. Ovo za misiju, točno za... za operaciju. Lepo odrađeno od strane Valve-a. Kao što vidite, operacija Riptide koja košta 12.75 eura. Nije jeftino, moram da priznam, nije. Ali, da li se isplati? Uglavnom, da. Zato što, realno gledano, uvek možete napraviti profit, barem iz svih operacija do sada možete da prodate, nešto brzo napravite profit, nešto tako da ko može, može i da uzme ovaj premium pass. Pogledat ću da vidimo i koje su to misije za prvu nedelju, mada ono, Guardian, klasika, Wingman, Competitive, Short Match, Win 21, Win 1 Match, okej. Okay. Aha, Or, dobro, to mi se sviđa, to je dosta bolje nego da te teraju da dobiješ 21 rundu, mada ti... Aha, ne, da, i ako pobediš jedan meč, da, super, super, lepo odrađeno, sviđa mi se to. Tako da klasike misije se ne razlikuju nešto previše, kupljate ove zvezdice i sve ostalo kao i u prošlim, jel te, operacijama. Ali, da vidimo šta nam to nude u Operation Shopu ovog puta. City Master Agents, koji koštuju 25 zvezdica, su ovi koji... Da, evo, gnjurci, brate. Stvarno. Zašto bi ubacili ovo, brate? What? Ah, okej. Okay. Team Master Agents. Oooo, vidi ga, brat, iz 1.6. Uf, ovo bih volio da uzmem. Ovo bih furao do kraja života. Ili ovog golača. Ko zna, vidit ćemo. Ali ovo iz 1.6, onaj baja, brate. Dasta. Superior Agents. Okej. Okay. Imamo cowboya nekog, SWAT. Ovo klasik, onaj s maskom. Okej, okay, okej. Okay. Exceptional Agents. Poprilično dobri, poprilično dobri, s obzirom da koštuju samo 7 zvezdica. I stigneš da vidimo klasika, neke, ne, neke promjene samo ovako u prsluku ili tako nešto, tako da. Eto i toga, Terrain Collection, za 100 zvezdica možete dobirati između ova dva. E sad, vidio sam da je fora s ovim što možete da izvučete full gamma emerald, da bude skroz zelen, što znači da može da, koliko imate sreće, poprilično košta. Tako da, eto, ko uspe, možda se obogati. Još jedan razlog da kupite operaciju. 2021 Mirage kutija. Ima ok skinova. Naravno, gledamo ove crvene jer su oni uglavnom i najbolji. Prilično dobar AWP, moram da priznam. Su ovo neke zmije, šta je, Desert Hydra, verovatno jesu zmije. Eagle. Eagle i AWP, kakav kombo. Imaju iste boje, tako da bilo bi lepo imati to iskreno u inventoriju. Posle ćemo da pogledamo i kutiju. Das 2. Ovde su shit, klasika. Ovaj USP ne izgleda toliko loše. Fade UMP. Okej, okej. Onda imamo ovaj Scout Scorpion. Lepo izgleda. I zlatni kalaš. Ovde već vidim dosta prostora za neki kombo sa stikerima. I lepo izgleda kalaš. Prizvam tako vrhunski.
Da vidimo Vertigo šta nudi. Vertigo, ovih normalnih skinova ništa specijalno. Rig, žuti, pravo sa žutim skinovima i M4 A1S koji je dobila buff u ovom update-u, pogledat ćemo i to. Ali, ok, zanimljiva M4-kica. Naravno, to sve vidite možete kupiti za 4 zvezdice. Ovo su stikeri, koga to zanima, kakvim da neko ima ko voli to, ja iskreno ne znam. Tako da ja da pređem na nešto drugo. A to je kutija. U kutiji imamo dosta dobrih skinova, moram da priznam. Ovo je 5-7, mi ste poprilično sviđa, neko ima neki dobar vibe. Kao i MP9-ka, M4-ka, o, lepo je, i grafiti nešto, dosta, dosta dobrih skinova, Kalaš, Lit Museo, ako sam loše pročito, izvinite, ali predobro, predobro, i kakav Deagle skin, alo! Ovo je pre dobro, braće. Prelep Deagle, brat. Evo bih volao da imam. Nisam neki fanatik skinova, ali ovo bih volao da imam. Također, što je ubačeno u ovom update-u, možete da imate private queue sa svojim drugarima i umjesto, jel te, onih test cup-ova i ostalih, možete da igrate ovde, da se skupite svi i open party, da pravite neki match, odigrate. 64 tick do duše nije kao best cup i hubovi na Faceit, ali eto čisto for fun, ako neko ne igra Faceit, ne može da uđe na Faceit ili best cup, ovako je lakše. I također su ubacili choose match length. Short match je 9 rundi da dobijete match kao što piše ovde, long je klasični da dobijete 16, tako da ukoliko hoćete da odigrate brzi matchmaking i dalje utiče na vaš rank, čisto da znate, možete da odigrate short match i tako da se climbujete, možda i tako lakše iskreno, short match pa short match. Brži su matchovi, a vi dobijate lakši rank up, jel te? I ono što mene zanima, a to je update gde možete da bacate bombe. Ne u smislu da ih bacate, mogli ste vidjeti, nego da ih dropujete. Znači sad možete kupiti smoke, flash, obacate sve flashove ispred dužeg, ostavite jednog igrača da samo kupi flashove i da vam flashuje sve vreme. Tako da, to će biti poprilično zanimljivo da se vidi. Ali, da vidimo mi ovde, da se ovde dešava, dobio je buff M4 A1S kada pucate u telo. Tako da vidimo 1, 2, 3, 4. Trebalo je 5 za A1S, tako da mislim da ću switchovati iskreno na A1S. Baš zbog ovog update-a. Jer veliki razlog zašto ljudi igrali M4 A4 je bio baš zbog toga što M4 A1S je trebalo 5 puta da pogodite igrača u telo da bi ga ubili, ovako vam treba samo 4, tako da od sada na streamu trovo.live/rema shameless plug, možete da gledate mene kako igram sa M4 A1S. Ono što je takođe dobilo nerf, to je Deagle shotovi u telo, tako da na ovoj blizini pre toga biste našli dva lagana fraga, znači je dva šota i lagani frag, ovako morate 3 puta da pogodite stad igrača kako bi ga ubili, naravno na daljinu i dalje ostaje metak, to i ne treba da se menja realno, ali sviđa mi se što su ubacili da morate više puta da pogađate igrače. Znači i na daljinu je 3 puta u telo i na blizinu, što je dosta bolje. Ovako ljudi su uzeli Deagle i bukvalno samo dođu i spamuju ovako i nalaze fragovi, to se meni uopšte nije sviđalo, tako da
Big up Valve za ovaj update, big up, big up! Jedan od najvećih update-ova ovde jeste upravo to što su na Dustu ovde pomerili zid. I ne možete više da pikujete mid kao ranije, morate da skočite dole. Čak ne možete ni ovde da idete više, tako da ovo je veliki, veliki nerv za te stranu, moram da priznam. Ali svakako, kao što ste videli, nema više pika, nema više ni držanja lovera, tako da igrač može da bude čak i u loveru bez da vi to znate, osim ako već niste skočili i da pokušate možda da nađete neki frag, ali svakako više nema pikovanja i CT ima poprilično veliku prednost s obzirom da vas pikuju u desno i znaju da možete samo ovde da budete, tako da pažljivo kada pikujete snajperom sa te spona. Ne znam da li mogu ovde igrači da spotuju, tipa ako su ovde da spotuju da li je neko ušao lover ili ne, ali ako mogu, to bi bilo super, jer je to dobra informacija kako već ne mogu da spotuju koliko ljudi krenulo ka tom te sajtu. Svaki put kad izvodim bombe nestaju mi, alo? Možda se ovaj Infinite tamo da stavim na kula. Ajde, sada pokušamo. Okej. Okay. Kad smo kod bombi, kao što sam rekao, dobili smo update gde ove bombe koje bacate, možete da dropujete. Toliko smešno zvuči, ali da. Treba smoke. Možeš i molotov da mi baciš, kupi mi molotov. E, može i nade da mi baciš i da. Zato ja kažem, uzmite sve bombe, obacate, tipa, evo situacije. Izašli ste dugo i hoćete da odradite execute, jel te, da bacite dva smoka ovde. Četiri igrača priđu i pobacaju fleševe koje imaju ovde i ovaj jedan igrač stoji samo ovde i samo whoop, kupi fleševe i samo ih baca. Bam, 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 bam. Dok četiri igrača ulaze u sajt. To je poprilično OP. Pogotovo što i CT igrači, mislim, mogu da rade isto, jel te, da dođu tri u smoku i da bace fleševe ovde i da ovaj igrač samo baca fleševe. Bam, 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 bam. I da oni pikuju dugo. Tako da, vjerovatno ćete imati dedicated flashera timu od sad. Neko da kupuje bombe i ostalo. Tako da, biće zanimljivo, biće zanimljivo, moram da priznam. Ovaj update je savršen. Mislim da su ubacili sve što su trebali. Čak su proširili i ancient bomb plant, što je bio veliki problem kad uđete, tačnije kad dođete do sajta. I svaka čast Valve, iskreno. Eto, Valorant ih je pogurao malo da rade više na igrici i ovo je vrhunski update po meni. Nadam se da će nastaviti isto ovako da šibaju content, jer contenta trenutno nema mnogo u Counteru. Real. Vama hvala puno što ste ispratili ovaj video, nadam se da ste uživali. Ako jeste, bacite subscribe i like obavezno na ovaj klip. I kao što znate, nastavite da gledate da moje, nastavite da igrate deathmatch i samo nastavite da fragujete.